Поударила се с гонар. Ка? Па три ночи с души са се растаяла, дох не последало што сам сад. Вампирак некрштени! Spoj primitivnih predrasuda i mitova iz vlaškog podunavskog kraja u crnoj komediji Transilvanija prikazuje porodičnu zavadu gde se onostrana bića, duhovi i vampiri mešaju sa ženom za osvetom zbog nedoličnog ponašanja živih. Izvrsna Nataša Ninković nosi ovu komediju u liku Calamity Jane, ali na Dunavu. Zanimljivo je da je ovu ulogu najpre odbila. Bilo je potpuno nešto drugačije, do tada nisam tako nešto igrala i ušte nisam mogla da vidim ništa. Bilo mi je užasno i banalna i prosta, nisam mogla da vidim ništa. Onda sam rekla, nije mi bila čak ni duhovita. I onda sam tako spletom okolnosti, prvo sam to odbila, pa sam onda rekla drugaricama kako sam ulogu dobila. Ona se počela da se smeju, ja sam repitala, vama to smešno? Ona je kao, jao, divno. Ja sam baš drugu repliku počela da čitam. I došla sam na probu i posle prve čitajućoj probi imala sam užasno jake reakcije kolega za stolom. I tako sam ušla potpuno, ne verujući u sam projekat. Ja vidite kako može da se zezne čovek. Transilvanija je komad o tranziciji. Tranziciji iz sveta živih u svet mrtvih, iz sveta mrtvih u svet vampira. Ovo su neki stvarni ljudi. Ovo je pisano... Naš pisac, Dragan Nikolić, živi u Zaječaru. Tako da poznaje većinu ovih likova koje je stavio na scenu. I to su neki njihovi i problemi i verovanja u vampire i u takve te, u taj zagrobni život. Vampiri koji nastanjuju svet mrtvih razlikuju se od predrasude o vampirima kakvu gaji sav sujeveran svet. Ovi vampiri su nemoćni da naude živima jer su živi mnogo opasniji od njih. Izvanredna komedija, retko dobro napisana komedija. Komedija koja govori na tako sočan, na tako duhovit način o nama i našim naravima i tom kraju uopšte, kod Zaječara. Elem, ovo što ja igram, meni je to bilo zanimljivo utoliko što, pravda vam kažem, sve sam u životu već igrala više, još samo nisam vampira igrala, pa mi je to bilo jako interesantno i atraktivno. Crna komedija Dragana Nikolića Transilvanija je na sceni Beogradskog dramskog pozorišta već 10 godina, a izazvala je veliko interesovanje i u Staroj Pazovi.